aktualnu temu smo najavili. Dakle, nakon skidanja useva, važno je podsjetiti i na štetnost i zabranu paljenja strništa. Nadležni apeluju na građane da ne spaljuju žetvene ostatke, travu i nisko rastinje na otvorenom, jer mogu da izazovu požar. Na teritoriji cele Srbije prošle godine u oktobru zabeležen je 171 požar, a ove godine samo tokom ovog meseca 1283. To su podaci sektora za vanredne situacije, a upravo zbog toga je u toku akcije pojačane kontrole paljenja strnike i naš gost u studiju jutarnjeg programa, komandir vatrogasno-spasilačkog bataljona Novi Sad, Igor Adam. Gospodin Adam, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro. Evo, Milenko je sad već izneo neke podatke, jako velika razlika u odnosu na oktobar prošle godine, dakle, kada pričamo o teritoriji cele Srbije. Sad, kakva je situacija kada pričamo o Novom Sadu i okolini? Pa što se tiče konkretno, znači, Novog Sada i okoline, situacija je manje više ista i, da kažem, slična kao i na ostalim delovima teritorije Srbije. Velik broj požara na otvorenom prostoru, opet i dalje, nažalost, pored svih ovih apela Ministarstva unutrašnjih poslova, da je, kao što ste sami rekli, zakonom zabranjeno spaljivanje strnih ostataka, trave na otvorenom prostoru, smeća, loženje vatre u šumi do 200 metara od ruba šume. To je ono sve što je zakonski definisano, gdje su predviđene i određene sankcije, ali nažalost, i pored toga, ovi požari su učestali. Što se tiče konkretno Novog Sada, mi smo od početka godine imali nekih 1200, da kažemo, otprilike intervencija. Ukupno od tih 1200, 700 su požari. E sad, od tih 700 požara, preko 550 su upravo to požari na otvorenom prostoru. Nisu to samo u pitanju strništa, kažem, i trave, vikend naselja i sve ostalo. Statistički taj broj je i dalje jako veliko, ono što u suštini nije dobro i što bi trebalo menjati. A zašto su i dalje pale strništa kad znamo da nema nijednu korisnu svrhu, a kao što ste rekli, postoje zakonski propisi u kojima je zabranjeno? Pa moje iskreno mišljenje da je to samo vezano za određena materijalna sredstva, ja drugi razlog iskreno ne vidim. Opet, ako bi vi to morali da uklonite, da zaorete računica kod tih ljudi koji to rade, pretpostavljam da je tako da je to dodatni trošak. Znači, to je po meni jedino objašnjenje. Koliko god se ministarstvo i naše i ministarstvo poljoprivrede apeluje da je to štetno, svi znamo, paljenjem, određeni sloj zemljišta se uništava, menja mu se struktura i sve ostalo, to se i dalje dešava. Kažem, opet sa moje tačke viđenja samo isključivo, znači materijalni neki razlog, dodatni troškovi ljudima koji to rade. Da. Kazne su takve, kakve su takve. Raspon za fizička lica, to je od 10 do 50.000 za paljenje upravo to strništa, dok je za pravna lica kazne idu od nekih 300.000 do milijuna. Mislite da je možda rešenje povećanja kazne? Pa definitivno i to. Koliko bi trebalo, ajde, možda je to suvišno pitanje, ali svakako, kako ste rekli, od 10.000 je vrlo malo, je li to onda ako se plati nekom određenom roku, da se umanji za 50%? Za 50% tako bi trebalo. Da, dakle, onda može da se... Da, definitivno se broj požara na otvorenom povećava. Evo, ja moram izneti jednu statistiku, baš sam se iznenadila kad sam videla da je Sremski okrug zaista kritičan ove godine, da tako kažem, pogotovo kada je reč o paljenju strništa. Evo, prošle godine u oktobru bilo je 10 požara na otvorenom kada je Sremski okrug u pitanju, a za prvih 14 dana ovog meseca 226. To je prosto nestvaran broj. Izuzetno velik broj i ono što je, mislim, zabrinjavajuće većina tih požara, mislim, imali smo svi prilike da vidimo u medijima je bila uz autoput saobraćajnice, mislim, što je posebno dodatan problem. Da, koliko to vama otežava posao? Pa otežava svima posao. Mislim, samo prvo da krenemo od bezbednosti. Da kažem da je bezbednost učesnika u saobraćaju veoma ugrožena. Vi kad imate jedan autoput koji od granice, da kažemo, prema Beogradu, u tom sremskom delu gore, Šid, Mitrovica, Ruma, gde imate, naravno, brzine na autoputu oko 130 km na sat i kad zamislite kad vozilo odjednom uleti u dim, oblak dima, to je identično otprilike kao i kad je magla, a da kažemo i još gore, mislim, s obzirom da produkti... I samo iznenada se desi, da. Ali upravo to i produkti sagorevanja, znamo kakvi su, mislim, guše i sve ostalo, znači dodatna problematika, jako, jako opasno, može da dovede do fatalnih ishoda, saobraćajnih udesa, naravno, mislim. Nadamo se, mislim, da se neće dešavati, ali opasnosti su, kažem, velike po pitanju toga. I naravno ljudski faktor ključan u svemu tome. U svemu je, kako god okrenemo, dođemo do toga da je ljudski faktor od
na kraju vezan za sve. Da, uz to i dodatno otežava vašu reakciju na terenu. Jeste, upravo i to. Nije jednostavno veoma ni pričati im požarima. To što gori uz autoput, ako vidite neke određene udaljenosti, to je jedna, ali opet, ne možete tako lako ni zaustaviti vatrogasno vozilo na autoputu, tu je ograda, vi generalno morate doći iz nekog određenog pravca preko nekih, da kažemo, letnjih puteva do tih požara. Opet, i to je problem, tehnika vatrogasna koja se uništava jako na takvim intervencijama, znači svi imamo štete. Da, zaista šteta je velika i statistika uopšte ne obećava puno. Eto, nadam se da evo i ovim putem ćemo apelovati na sve da budu odgovorni. Kao i uvek, to što pričamo, ministarstvo, naravno i unutrašnji poslovi i poljoprivrede konstantno apeluju da se ne pali, da se izvrši određeno. Pa konstantno se apeluju, to radimo koliko već decenijama nazad, ali onda verovatno najoptimalnije rešenje povećanje kazni koje bi, jer ako se ne, što narod si rečeno, ako se udari po džepu, neće ništa drugo da se dovede u pamet. Upravo to, do toga dođemo. Kako god priču da završimo na tome. Povećene su i kontrole, ili tako? Ili su najavljene povećene kontrole? Upravo to. U toku su povećene kontrole sektora za vanredne situacije strane naših inspektora. Prošle nedelje je takođe bila jedna velika akcija upravo na Sremskom okrugu, gde je prema mojim informacijama, saznanjima, preko 60 prekršeni prijava napisano i ono što je specifično, mislim, zatečeni su svi ti uglavnom koji su bili vlasnici, njiva su i zatečeni kako i pale, što je opet poražavajuće. Svako, uz to počela je grejna sezona, treba apelovati na proveru dimnjaka da se očiste i kako bi smanjili eventualno mogućnost požara. Upravo to, mi sada preko dana imamo lepo vreme, pa se bavimo ovako travama, strništima, gasimo kako dolazi noć, polako pada temperatura, tako dođe druga problematika, loženje, grejna tela i sve ostalo. Upravo to, kreće polako grejna sezona, voditi računa, očistiti dimnjake, znači gde su u pitanju pećina, čvrsta goriva i ostalo, znači što je naravno velik problem tih požara, isto bude jako velik broj čim krene zimska grejna sezona, jeste, tako da voditi računa, čistoća dimovnih kanala, naravno, i ispravnost drugih električnih uređaja za grejanje, ispravnost instalacija. Električnih instalacija, tako to obavezno proverimo. Isto tako, konstantni savjeti, ne ostavljati grejna tela kad idete iz kuće. Mislim, grejna tela sa otvorenim, ja ćemo da kažemo, grejalice, kvasne. Ne sušiti veš, ili tako? Upravo to, znači voditi, voditi ta, kažemo, osnovne neke računa o tim stvarima. Da, šta kaže vaša statistika na terenu? Zbog čega najčešće dolazi do požara, recimo, u zgradama? Kad je u pitanju taj moment grejanja i slično? Da li su upravo to ta grejna tela, dodatna, električna? Upravo to, mislim, onako, hajde, statistika je, mislim, šarolika od stvari od kojih će, da kažemo, nastati požar, ali generalno, kad dođe oko zimski period, upravo to, neka grejna tela, nažalost, imamo određen broj požara, upravo to koji električni uređaj dodatno, mislim, punjači mobilnih telefona, jeste, drugi uređaj, pa sve do onih, nažalost, nemarnosti ostavljenih ručkova zagoreli koje izazovu požar. Da, kažete, punjači mobilnih telefona, često se priča o tome, ali mi se čini da nekako ne vodimo baš puno računa upravo o tom uređaju, ako mogu uopšte to tako da nazovem. Desi se, dakle, da nastane požar i zbog toga? Jeste, bude upravo to, dešavalo se, znači, sam punjač je neispravan, dotrajao, možda ima fizički prekid negde na kabelu, pregrevanje, ljudi odu od kuće, ostave telefon, dovoljno je da odete 15-20 minuta van stana negde, ako se u tom trenutku to desi, mislim, veoma lako dođe do požara. Da se ostanemo na zdrav razum i svesnost opasnosti, a nadamo se u skorijem periodu i povećanje kazni, jer kao što smo i videli i zaključili od priče, nešto nema puno. Vajte. Pa, pokušavamo da apelujemo, je važno je sve, ali... Upravo to. Mi se ono prvo uzamo na svest ljudi da ćemo dići svest. Pa, evo, dižemo već 10 godina i više. Pa, valjda ćemo jednu trenutku doći. To je po meni kao i sa malim detetom. Morate mu stalno pričati. Da, na nekog smo sigurno i uticali. I ovome pričamo, da. Tu smo pričamo, pa nadam se da će razumeti ovo. Hvala vam. Hvala vam.